Aha, za donation goal. Majte, terajte se. Ajde, šta se ljudi moji? Udarite svi like. Idemo bre! Idemo je, brate, Edin! Idemo je, brate, Edin! Idemo! Svi srce za brata, ajmo bre! Sad! Svi srce za brata, ajmo bre! Slatko more šećeru. Slatko more šećeru. Opasna pesma, kunem se! Mnogo dobra pesma! Prvi put sam ovu pesmu čuo neki dan kad sam bio u klubu. Ljubila bi se! Koji bog moj! Koji, on donira, a nema donešio gola. Eto sta priča. Edin Ćurtofić, 50 terama, samo Kripto, Balkan milioneri i ta priča, idemo. Ljudi, a znate ko je Edin? Kasnije ćemo baciti reklamu za njega, jer danas mi je donirao, svaki dan mi donira, brate. Evo sad ćemo. Tak ja sam donirao, koliko staviti donation goal? Slatko more. Oh my god! 100.000 evra donation goal! More šećeru. Ajmo svi srce za mog brata, bre! Moj bog! Noka! Slatko more šećeru. Slatko more šećeru. Moj bog! Moj brate Edin, još 50 evra, ti normalan brate moj! Ljudi, ajmo na 7k like.